Ovo je priča o jednom malom dečaku i jednoj maloj ptici. Joca je bio veoma lep kanarinac, a pripadao je jednom dečaku koji se zvao Milan, koji je živeo na selu sa svojim roditeljima. Milan je dobio Jocu za rođendan i veoma ga je voleo. On je živeo u jednom lepom kavezu, ali ga je Milan često puštao da leti. Tada bi Joca sleteo na Milanovo rame, a ponekad i na njegov tanjir ako je bilo vreme ručku. Milan je samo trebao da zazviždi i Joca bi počeo da peva svoje najlepše melodije. Međutim, jednoga dana Joca je nestao. Vrata kaveza bila su otvorena, ali njega nije bilo unutra. Milan je pretražio celu kuću, ali uzalud. Tada je otišao u dvorište, zavirio u sve grmove, osluškujući da čuje njegovo crkutanje, ali Joce nigde nije bilo. Milan je veoma ozbiljno razgovarao sa kucom i macom. On je veoma sumnjao u njih, a posebno u macu, ali oboje su izgledali nevino kao da ništa nisu uradili. Prošlo je 3 dana, a Joca se nije pojavio. Jadan Milan. Srce mu je bilo slomljeno. Mislio je da nikada više neće imati tako dobru pticu kao što je Joca. A onda je došla komšinica i rekla: mislim da znam gde je vaš kanarinac. Stvarno, uzviknuo je Milan. Gde je? Gde si ga videla? Dođi da ti pokažem. Mislim da sam čula njegov crkut, rekla je komšinica. Milan je brzo izletao iz kuće i krenuo za njom. Pošli su prema bunaru, došli do ivice bunara, sagli se da pogledaju unutra. I Milan je čvrsto držao ženinu ruku. Slušaj. Oboje su pažljivo slušali i kada je iz dubine se začulo tiho čip čip, to je Joca, to je Joca, viknuo je Milan. Jadni moj Joca, kako da ga izvadim? Hajde da nađemo tvoga tatu, rekla je komšinica. Možda će se on nečega setiti. Brzo su otrčali natrag u kuću. Našli smo ga, vikao je Milan. Našli ste Jocu, on je na dnu bunara. Kako da ga izvadimo? Bojim se da je to nemoguće, rekao je tata. Bunar je veoma dubok, a ja nemam merdevine koje su toliko dugačke da dopru do dna. Ali ne možemo Jocu tamo ostaviti, zaplakao je Milan. Pusti da ja siđem i da ga izvadim. Ti da siđeš u bunar, povikao je tata. Da, ja ću sići. Ti me spusti dole u kanti i onda ću ga ja uzeti i ti ćeš me ponovo izvući. Ne možemo to uraditi, rekao je tata. Ali moramo, rekao je Milan. Ne brini, ja ću biti u redu. Hajde, tata, molim te, pre nego što Joca umre. Milan je bio toliko uporan da je tata popustio i tako su se zajedno vratili do bunara. Ponovo su pogledali u duboku jamu. Jesi li siguran da želiš da ideš tamo? Pitao je tata. Da, naravno, molim te, požuri, rekao je Milan veoma hrabro. Zar ne čuješ da me Joca zove? Tada je bez jedne reči ušao u kantu. Tata je veoma čvrsto oko njega vezao konopac, tako da nije bio u opasnosti da ispadne. Zatim pažljivo spustio kantu sa Milanom preko ivice u bunar. Dole, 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 vikao je Milan. Kako se spuštao dublje, Jocino čip čip sve se jače čulo, kao da je znao da dolazi Milan da ga spase. Milan se nije plašio jer je jedva čekao da spase svog malog prijatelja. Pljus, da, kanta je došla do vode i tata je prestao da spušta konopac. Joco, Joco, vikao je Milan gledajući oko sebe. Da, tu je negde ta mala uplašena ptica. A Joca je stajao na jednoj isturenoj cigli na dnu bunara. Milan je pružio ruku i dohvatio ga. Imam ga, vikao je Milan. Vuci gore, tatice. Tata je izvukao konopac sve dok nisu ponovo izašli iz bunara.
A tata je bio veoma srećan što ima tako hrabrog dečaka da ga je zagrlio i poljubio. Bio je ponosan na njega. Zar se nisi bojao? Pitao je tata. U početku jesam, ali posle nisam, odgovorio je Milan. Znao sam da ti držiš konopac. Dragi moji drugari, pozvao bih vas da iz ovog događaja naučite dve stvari. Prvo, budite pažljivi prema svojim kućnim ljubimcima, ako ih imate, ali i prema drugim pticama i životinjama. I drugo, imajte potpuno poverenje u svoje roditelje i slušajte ih.